I pozdrav ljudi moji, dobro došli u novi gameplay, da ne dužimo, igramo Call of Duty Ghost kao što sam i obećao, naravno multiplayer i to je to što imam da kažem za ne, odmah su morali da nas ubiju. Mapa je Overlord i ako hoćete iskreno, zaista nisam igrao Call of Duty Ghost, ne pamtim ono, bukvalno nikad ga ne igram, ali eto, lepo ste me podsjetili da snimim to kada već na Steamu imam i onda zaista bi bilo glupo da ovakvu jednu igricu nemam u kolekciji na svom YouTube kanalu. Mamu ti jebem. Vidite, jako mi je slabo oružje i jako sam ja slab zato što nisam, mali sam level i nisam ništa budžio, tako da ako ubijemo nekog ili nađemo nekog mrtvog, morat ćemo da mu krduckamo oružje i tako to dok god ne budemo mi imali naše adekvatno oružje, da. Sada ova mapa baš je jebena, ono, ne znam ništa da kažem o njoj. I ovo crkni bre, evo ga, prvi kill. Dobro je da smo uopšte jedan napravili, tako da ne očekujte ništa od mene. Da dobro, mislim nešto odigram i to, zato što nisam ni navikao na ovakav način igre. Ako sam na nešto navikao, evo ga, dobro oružje, to. Ako sam na nešto navikao, onda se je to Battlefield 3, Battlefield 4, ali čak i Black Ops 2 je skroz drugačiji od ovoga, mislim i način. Dobro je. Na kraju smo ga ubili. Dobro je. Sad vidim kako on ima. Ovo je već bolje. Čak što više ne znam ni jedno ime oružja u ovoj igrici, zato što nisam ni pratio, nemam ni celih 2 sata igranja igrice, tako da ovo nekome nišani ozbiljno. Crkni bre, tako je. Eno ga dole jedan. Što sam skočio, kakav sam imbecil, majko moja, videla. Da sam ga dočekao malo lepše, već bi... Dobro je, dobili smo asist. Vidžukca bre, ubio je lika, da. Kao što svi znate, u ovoj igrici ima i da imate kjera, ali to je naravno u većem, to je psa, u nemačkog ovčara. Ili ti... Evo ga double kill, dobro je. Makar smo double kill, evo sad se neko dere ovdje, ali nema veze. I nadam se da ste zadovoljni kako sam popravio zvuk, to jest uzeo sam novi mikrofon i sad ćete me bolje čuti jedno 100%. Vi pišite u komentare kako se čujem. Ovdje je neko umro. Sad ovdje deli. Uši ga, koliko imam, 5-5. Što sam morao da crknem, majke ti ga spalim. Inače ljudi, šta se radi kod vas, pišite. Pišite ako ste stigli do ovdje, ako i dalje gledate gameplay, šta želite od igrica. Da li želite Sniper Elite 2 multiplayer ili Crysis 3 multiplayer. Gleda ovog imbecila. Jako mi se nešto trese miša, ne odgovara mi ovaj miš koji koristi, tako da između te dve... Vidite zašto mi se trese miš, sad kad pričam i igram, ta sam da uzem oružje, sad će mene ubiti 100%. Gledajte sad. Pa da. Ovo je snajper, čini mi se. Da, ovo je snajper. Vidite kako lepo izoštrava ovaj nišan i to. Sad ćemo probamo da ubijemo nekog iz snajpera, vidi što je mrtvi kjerova. Igramo inače na high ultra podešavanjima. Zato što... Majke ti ga... nisam navikao na ove snajpere, jao. I ako vam se svidi ovako da snimam Call of Duty Ghost, vi pišite, mada ja više volim Black Ops 2. Evo ga, kill. Sad ću ti uzeti oružje. To. Ostalo još malo vremena, mislim da se igra do 75, trenutno gubimo za 3 killa. Naravno na Team Deathmatch, ako nisam rekao. Što bre, jao, ubije me odavde, nema veze, dobili smo kill, koliko je, 8-7. Još je dobro, imamo pozitivan skor.
šta ovaj uradi? Majko moja, šta ovaj uradi? Da, nije me... Da, kako ima oružje, naravno da nije fair. Ali dobro. Šta je tu, ne možemo sad sve da postignemo. Evo jedna bombica, mislim jedan ubacio, ovo je ono na Q. O ne, o ne. Vidite, samo me prcne odmah, padem dole jebote. Pucamo ovaj game 100%. Evo ti ga. Sad on mene za onaj final kill dobio, jebik. Ništa ljudi, to je to, nadam se da vam se svidjelo, da vam se svidio ovaj gameplay i evo možete da vidite kako me je zaklao, ja. To je to, pozdravljam vas, lajkujte, subscribeujte se na novi kanal i komentarišite, to mi mnogo znači, pa se čujemo.